Dobrodošli u emisiju koja beleži ono što ne možete da vidite svakog dana i daje značaj posebnim ljudima, neverovatnim ljudima, velikim ljudima i najvećim životnim pričama. Dobrodošli u ono što bi neki nazvali paralelna stvarnost, jer da se razumemo, ovdje je reč i o pojedincima koji su superiorniji u odnosu na većinu. Baš takav je junak priče koja je pred vama. Kada sam ga pozvala i dogovarala susret sa njim, rekao mi je: hajde da malo sačekamo da sneg lepo napada i da se temperatura spusti ispod nule. Na putu do njega bila sam u ubeđenju da njemu apsolutno nikada nije hladno, međutim, priznao mi je da se kao i svi mi svaki put smrzne. Znate samo šta je razlika. Mi smo kompletno obučeni, a on planinske vrhove osvaja samo u šorcu i bez majice. Ledenu veštinu koja ni najmanje nije prijatna, ali je izuzetno zdrava, ovaj arheolog iz Leskovca praktikuje decenijama. Ako posle ove priče i vi poželite da probate, računajte da minimum godinu dana pre toga morate da se tuširate hladnom vodom i to svaki dan. U isto vreme da stojim mirno i da pričam bez odeće ne mogu dugo. Par minuta je meni potrebno kretanje ili da sedim i da ćutim. Ponekad izgleda da rizikuje život, ali on ne želi da umre. Rizik mu je neophodan, a da biste shvatili da je za svakog od nas dobar, ostanite do kraja. Kada smo bili na Midžoru 2021. godine, bilo je izuzetno bilo je rizično. Zato što je vetar bio izuzetno jak. Ja nisam imao prilike od tada da se suočim sa toliko snažnim i oštrim ledenim vetrom. Bio sam se zabrinuo za posljedice. A oprema? Oprema? Šta imaš od opreme? Pa imam osnovnu zimsku opremu, u smislu imam čizme, imam pantalone, jaknu, duks. Ali to ne nosiš? Ne, nosim sa sobom u rancu. Uvek imam zaštitnu opremu u rancu. Da, u rancu, ali šta imaš na sebi? A na sebi nemam ništa, sem šorca i ranca. U prvi mah ne verujem, tvrdi da nije nikakav superheroj. Da, u šorcu sam do sada Sve, jel? 15 planinskih vrhova popeo. Obučan nisi ni probao? Ne, i obučen sam pre toga. To je isto važno, to je važno i da se kaže. Ja sam iskusni planinar. Znači nisam visokogorac, ne znam ja kakve ozbiljne planine. Međutim, lokalne planine ovdje na jugu Srbije i neke ozbiljnije uspone, čak i planinske trke, ja imam dosta kilometraže u svojim nogama. Živ se čovjek na sve navikne, to je zaista tačno. Ja kao manje nisam možda razumio tu rečenicu, ali ne postoji nijedan problem u životu na koji čovjek apsolutno ne može da se navikne. Jednostavno, hladnoća nije više neprijatelj. Drugo, najduži vremenski period koji sam ja izdržao bez odeće na minusu, u snegu, i to u ozbiljnom snegu, je bilo preko 7 sati. To je baš puno. Vladimir Stevanović, kustos je Narodnog muzeja u Leskovcu, diplomirani arheolog, planinar, davalac krvi, sertifikovani ronilac koji se bavio padobranstvom, olimpijskim triatlonom, reiki je majstor, muzičar, košarkaš, pisac, naučnik i instruktor ninđucoa. On je i mnogo više od svega pobrojanog i sve ono što je, omogućilo mu je ovo što gledate.
Da li ste bili na Marsu? Prosto. Nisam. Još niste. Da, Pa to je vaš eto, sledeći radio korak. sam na prekookeanskim brodovima, bio sam kaskader. To mi je onako lepo bilo iskustvo. Glumio sam u filmu Luka Bessona. Imao sam privilegiju da radim sa hollywoodskim glumcima. Ja stvarno jesam došla sa mišlju da tebi nije hladno na toj hladnoći. I ti si me dočekao sa rečenicom, ja se svaki put smrznem. Izuzetno je najprijatnije svaki put. Nekad nije, nekad I bude onda super. se postavlja pitanje, pa što to čovječe radiš sebi? Šalim se. Da, pa super je pitanje. Mislim, to jeste, mene pitaju ta pitanja. I imam ja lepe odgovore na to koji su logični. Iz istog razloga, recimo, ljudi zbog čega idu u teretanu. Trening nije prijatan. Isključivo ovako predstavlja sebe. Ja sam prvo otac, pa sam suprug. Jeste svestan i mene to neki put me baš i nervira me to, znači kako on može sve, a ja, na primjer, ili neko drugi ne može. Naprimjer, to postigne to sve u jednom danu. Ono što on radi, aktivnosti za hrabre, psihički i fizički spremne ljude koji dobro poznaju i poštuju prirodu i one koji, uslovno rečeno, nanoseći sebi neprijatan osjećaj, čine sebi dobro. Vrlo mi je važno da se ova priča predstavi na taj način kao ledena veština je alat koji nekome može da pomogne. Ne svima. Mislim, to je niša jedna vrlo uska, ali nekome ko ima problema sa zdravljem, nekome kome savremeni život izaziva anksioznost, depresiju, loše osjećanje. Poenta da ja sad pobedim planinu. Nije poenta, prvo to i ne mogu. Poenta je da te okolnosti teške koje se dese, da ih ja prihvatim, ili bilo koji praktikant, da ja nađem poenta toga što radim, da nađem mir sa njima i da probam da svoje telo prilagodim tim okolnostima tako da ne nastradam. Put nije jednostavan, ima kilometre pod nogama, godine i godine izučavanja i treniranja borilačkih veština i što je jednako važno, tehnika disanja. Pitala sam ga i šta činiti ako bih poželjela to iskustvo i savjet nije zvučao hrabrujuće. Šta, recimo, kada bih ja danas pozvala da se ne dešava ovo snimanje ovde, kada bih pozvala, rekla, ja sam gledala priču o vama na televiziji i evo ja želim da probam da praktikujem to isto što vi radite godinama. Šta biste vi meni rekli? Tog prvog trenutka. Isto to kažem, čak upravo me tako i kontaktiraju ljudi. Prvo što po zakonu moram da kažem, znači ja nisam lekar. Konsultujte se sa lekarom, ako je to ok sve, kupanje hladnom vodom i to je to. Neko vreme, bar godinu dana. Tako da...
To je naš početak kada smo u jednom sasvim, mora da nagovestim, bez ikakvih stimulacija ili bilo čega da to narod da shvati loše i pogrešno. Izašli smo jedan sasvim lepi dan, jedno zimsko popodne, gde ili jutro, ne znam, ne mogu da sjetim baš kako je bilo, ali u trenucima dok je još bilo dosta snega. Na okolnom brdu smo izašli, bilo je neki minus otprilike, nešto, ne nešto mnogo, ali neki minus je uglavnom bio. I onda smo tad prvi put je vada počeli da priča o tome. Meni je to bilo jako zanimljivo. Mi smo bez, znači goli, bez odeće u gornjem delu tela. Drugi je napravio rampu, a mi smo ga preskakali. On je bio u polustojećem položaju. To je prvi put da sam ja tad shvatio da u suštini taj sneg nije neki strah. Kada ste prvi put čuli čime se bavi, a da to nije ono što je vaše primarno zanimanje, šta ste pomislili? Izrazio sam neku sumnju da to može da se izdrži baš tako lako kako je on meni predstavio to. Međutim, to jeste tačno. Činjenica smrznuti se ne zvuči lepo, ali je i više nego dobro i zdravo. Međutim, sve ono čime se Vladimir bavi i živi, ljudi ponekad negativno komentarišu jer o tome ništa ne znaju. Prvi put greška definitivno, da ne kažem izrod, je ja sam vegetarijanac od malena u gradu koji je grad Roštilj. Moja profesija je loše shvaćena u Srbiji. Znači, mi kad se pojavimo negde kao arheolozi, kao, da li mogu se s time baviti? I uvek pitaju šta ti imaš od toga? Skupili starine, to je kulturno nasleđe, utiče na razvoj novih generacija, u muzeju imamo svest o kulturnom nasleđu, našem nacionalnom identitetu. A imaš ti neke pare od toga? I to je prvo što pitam. To je arheologija. Znači, kad se arheolozi pojave, mi smo smešni. Čak kažu nam, šta se zamlaćujete, to i terajte, nešto pametno ili uzmirate. Arheologija apsolutno neozbiljno shvaćena. Ninjutsu. Veština ninja. Svi mi znamo ninja kornjače, ninja iz filmova, sve to maltene i smešno savremenom čoveku, mladom čoveku, čak i starom čoveku. Treća ledena veština, šta vam kaže, logika sama kaže. Prva pomisao je ego trip. Ljudi, šta je izigrao budalu? Pa je pijan, drogiran. Arheolog je postao iz velike ljubavi prema stripovima koje i dan danas čita. Srpski ledeni čovek to duguje lošem zdravstvenom stanju sa kojim se godinama borio. Pa ja sam odrastao kao jako bolešljivo dete. Imao sam vrlo česte respiratorne infekcije. Odrastao sam na konstantnim antibioticima, što sada znamo čak i da to nije dobro. Pošto se bavio sportom, non stop sam morao da prekidam treninge. Znači, svakog meseca sam bio bolestan. Znači, ja sve to radim zato što sam dugi niz godina bio jako bolešljiv i ovo mi je pomoglo da sredim svoje zdravlje, odnosno me zdravlje ne opterećuje. Krenuo je diskretno, daleko od očiju javnosti, da bi onda svoju veštinu isključivo kao pomoć drugim ljudima učinio javnom. Počeci ni njemu nisu bili laki. Ledena veština nije drugačija ni na koji način od bilo kog sporta. Znači, postoji priprema, postoji trening i postoji utakmica. Neophodno je da se kupimo svakodnevno hladnu vodu ili da se polijemo kofom hladne vode u trajanju od 2 sekunde.
Kada mi to radimo, mora da prođe prirodno dug period koji je godinu, dve. Meditirali smo, moj najbolji drug i ja, u Zaleđenom jezeru 2010. godine, otprilike ili 11. I to je bilo prvo ozbiljno. Mi nismo znali šta će se desiti. Vi ste se stopili sa spoljnom temperaturom. Ako budemo na trenutak izloženi hladnoći u tom trenutku, neće da nam bude ništa. Čim počnem da strepim, onda vidim, Denise, evo malo sada da se izložimo hladnoći. Potraji 30 sekundi, 40 minuti još bolje. I onda u trenutku taj osjećaj radosti koji se javlja, posle toga zbunjenosti, prvo ide zbunjenost, pa ide jedan trenutak straha, šta ako mi stane srce, u suštini neće naravno. I onda ide osjećaj radosti koji traji dugo, čak i ceo dan. U jednom od dana kada smo snimali ovu priču, Vladimir nas je odveo na Vlasinsko jezero okovano snegom i ledom. Kolega i ja smo standardno zabundani, šalovi, kape, rukavice i jedva izdržavamo. Njega to ni najmanje ne opterećuje, ni odeća, ni hladnoća. Boga mila! Od čega je napravljen? Od leda ili od nečeg drugog? Od leda. Od leda sigurno. Jeste probali nekad da ga pipnete? Da li je hladan? Pa ne znam, to ćete morati njega da pitate. A ovako kad... Mislim. Dobro. Sad bih ja nešto rekla, ali bolje ne. Da, dobro. Bolje. To. Da. Jo, Bože dragi. Naš posao podrazumeva naravno i terenski rad i u ovih 13 godina koliko zajedno radimo sa kolegom Stevanovićem bili smo na terenu vjerojatno preko 5 godina. Posebno na terenu kad smo bili u Crnoj Travi, to je pretežno to planinsko područje i tu smo došli bukvalno u jedan klanac i iznad nas je bila planina velika, ogromna, do koje stvarno nije postojao ni jedan put da se dođe do vrha te planine, odnosno tog visa. I on je rekao, ja idem, kaže, da se popnem do vrha. I onda smo čekali mi u podnožju, gledali smo gore i u jednom momentu sam ga uočio na vrhu te litice kako nam maše odozgo, kako on je uspio da se popne.
zaglavili smo se u planini, bili smo na terenu, bila zima, noć, hladno, nemamo nikakvu, da kažem, opremu za dug boravak na planini. Ljudima s kojima sam bio je bilo izuzetno hladno, ja sam bio u majici. I da, pošto smo morali da guramo kola kroz vodu i blato, noge su nam mokre dovde u blato. I osoba s kojom sam bio, ja ću da se smrznem, čoveče, nije mi dobro, ledeno mi je. Meni uopšte nisam razmišljao o tome, meni, da kažem, energija mi ne odlaze uopšte na tu stranu. Što se tiče svake vida avanture, uvek je spreman. To je recimo, da li ćemo ići u pećinu, da li ćemo da gnjurimo, da li ćemo da ronimo, da li ćemo da se penjemo, nebitno je. Samo nešto da nas učini slobodnima od naših navika. Vlada je pionir u mnogo čemu. Trudim se da budem kao Vladimir. Nažalost, opet nemam te predispozicije i mogućnosti kao što imam, mislim, na fizičke. Malo sam prekasno krenuo, jako možda prekasno je jako ružna reč, nikad nije prekasno. Ali jednostavno krivo mi je što više ljudi nemaju tu motivaciju da rade takve stvari. Savremen čovek se boji hladnoće jednako kao i toplote. Savremen čovek u ovome misli da ne bi mogao da uživa. Ali znajte, taj tuš hladnom vodom pomaže tamo i gde nema leka. Jel dobar osjećaj? Sladoled. Ti izlaziš u kratkom šorcu i gaziš po snegu koji je tebi do kukova. Da. Dobro, da je sve jedno u čemu si. Šalim se. Pa da. Problem recimo nastaje kada nemate odeću ove pantalone. Sneg uvek, znači bukvalno na prvom koraku sneg uđe i napuni cipele. I onda mi ljudi kao, a tebi nije hladno, uvek je hladno na stopalima. Stopala su potpuno hladne. Nosim cipele da bi sprečio potpuno oštećenje stopala. Trudim se da osluškujem taj neki unutrašnji kompas, pa šta bude.
i bez ljutnje. Ovo zaista može da razume samo onaj ko živi ovo što on radi. Dakle, niko u potpunosti, jer on je jedan jedini koji to baš radi tako i na taj način. Srpski, ledeni čovek. A za kraj, ne kao najvažnije, ali ne ni kao manje bitno, da li ti je hladno da sediš na hladnom betonu? Pa, hladno je, ali sve može da se podnese. Ovo je to jedna, možda ko nije znao anegdota. Uglavnom se sedenje na hladnom betonu nije toliko dobro za žene koliko za muškarce. Za muškarce ne valja recimo da sedimo na vreloj, vrućoj podlozi, nije dobro za neke druge stvari. A ženama se to preporučuje. Znači, ja ću da nadrljam. Da. Naredna epizoda emisije To je život čeka vas prvog dana vikenda. U subotu svoju životnu priču koja se zasniva na njenom opasnom i nimalo ženstvenom zanimanju predstavit će vam Sabrina Petrović. Vidimo se za 7 dana, tačno u 7 uveče. Doviđenja.